pojavljivanje ove pevačice u šou Nikad nije kasno izazvalo je pravu pometnju na internetu. Pored glasa i stasa, ovu seksi takmičarku iz Makedonije dodatno je proslavio i montirani snimak na kom Rada Manolović i ona navodno flertuju. Niste do kraja ispunjeni, šta fali vaše životu? Rada. Ja, ona ima tako senzualan glas dok priča. Ti si mene osetila, Rado. Ne mogu više da izdržim, majke mi. I ja, Rado. Autor ovog videa je Nemanja Milošević, na Instagramu poznati kao Nevanja, čiji su snimci odavno hit na internetu. Pevačica ističe da ju je ovaj video nasmejao do suza, ali izazvao pravu pometnju kako u srpskim, tako i u makedonskim medijima. Da, pa ono, baš bilo simpatično. Ništa zlonamerno, onako baš. Da se svidela? Pa jest, pa nema ništa loše u tome. Nisam baš očekivala ovakvu reakciju, ono, mediji, makedonski portali, srpski portali, ono, baš mi iznenadili, wow, ne doživljavam samu sebe tako, neli? Ne možete sami o sebi da pričate i, neli? Ali, ono, kad sam pročitala i kad sam videla, ono, baš bi godilo na kraj krajeva. Ova pevačica uspela je da se u takmičenju veterana izdvoji kako svojom energijom i glasom, tako i izgledom. Rada Manojlović istakla je da je Tatjana prava mačka i da ne veruje da je već baka, a na izgled ove seksi bake niko ne može da ostane ravnodušan. Ja baš tako sebe ne doživljavam, međutim imaju pravo ljudi da kažu šta misle. Pa na kraju krajeva, pa i nije to tako loše, ne li? Pa ja se osjećam lepo u svojoj koži, sad to seksi... Možda ja ne bi to tako nazvala, ali okej, meni je to, nije loše uopšte. Za nju kažu da ima veoma nežan i provokativan glas, a pevačica ističe da je zapravo prava romantična duša. Ono, kad umete da doživite svaki moment, na primer, moment ono kad pada kiša, kad vam je lepo, ono ništa vas ne deprimira. Ono, kao kad kažu, jao, kiša je, vidi, sad padam u depresiju, ne, meni to prija, godi, kad slušam lepu pesmu, ono, ponese me, umem da zaplačem, ono, baš verujem u sve to i umem da doživim. Pitali smo pevačicu i kad je poslednji put svom suprugu priredila neko romantično iznenađenje. Of, to ne pamtim, to je bilo valjda odavno, ne mogu da se setim baš sad, ne, za žalost.